jednostavno, naprasno, strasno odricao sebe, svog bića, korena, imena, identiteta, svojih predaka, dedova i očeva, svoje kulturne i istorijske prošlosti, kao što su se odricali ljudi ovog tla i ovog vremena. Oprostite malo na uzbuđenju. Samo se nama može dogoditi da nam zabluda bude bliže od stvarnosti, zagoneta od rešenja, slepilo od jasnog vida, magla od čistog horizonta. Samo nama mogu biti bliži ljudi neznanog korena i neispitane prošlosti od ljudi sa imenom, prezimenom i srednjim slovom oca i majke. Samo se nama to može dogoditi da damo veru za neveru i umlje za bezumlje.